početkom godine kada se pojavila ova mašinica Carp Expert Neo Indikator, nestrpljivo sam čekao da se susretnem sa njom i da pogledam. Bilo je tih nekih rešenja sa ugrađenim indikatorom u mašinice, ali nešto se nisu pokazali, nisu se primili. Nisam imao prilike ja lično da vidim, ali evo, da vidimo sad ovu mašinu. Ovako, na prvi pogled mi deluje jako ozbiljno. Ne samo lepo, nego i ovako je čvrsta. Šta mi se sviđa i šta mi je prvo zapalo za oko, ovakvu konstrukciju špulne nisam imao prilike da vidim i da koristim. Znači, isporučuje se sa dve špulne, sa aluminijumskom i sa karbonskom. Kod aluminijumske špulne vidim da ima sada već line clip koji se uglavnom ugrađuje na modernije mašinice, znači ovaj okrugli line clip sa ugrađenom oprugom, veoma dobar kod klipovanja za feeder, a i za druge vidove ribolova. Kažem, deluje ozbiljno, lepo radi, preklopnik isto funkcioniše, znači ima bait i rekli smo ima svetlosni izvučni signalizator. Baterija se stavlja u kućište, baterija se isporučuje, znači u kompletu se dobija sa mašinicom. Radi. To je to. Ugradili smo bateriju, znači kada se uključi slobodan hod i riba krene da zateže ili otpusta najlon, znači imamo zvučnu i svetlosnu signalizaciju. Iskreno, koliko sam bio nestrpljiv da je vidim, toliko sam sad nestrpljiv da je iznesem na vodu. Znači ima standardno 6+1 lager, 4,7 je prenos, znači malo je akcenat na snazi. Po meni je jedna veoma zanimljiva i jedna veoma ozbiljna mašinica za teže oblike feeder ribolova, znači metod za reku, a i za neki laganiji šaranski ribolov. Znači nestrpljiv sam da je probam. Nadam se da ćemo uskoro imati prilike da je vi i ja vidimo u akciji.